Ok. Četvorica muškaraca poginuli su večeras u stravičnoj saobraćajnoj nesreći koja se dogodila u mestu Lukare u blizini Novog Pazara. Kako sazne A1, do udesa je došlo pri direktnom sudaru dve automobila marke Golf pri kojem su život izgubili Amel I, Senad Đ, Amar U I Mithat H, a za sada se još uvek ne zna koje vozilo je prešlo u susednu kolovoznu traku. Na licu mesta su policija, hitna pomoć I vatrogasna služba I dalje je uviđaj u toku. Do nesreće je došlo na putu od Lukara prema Crnoj Gori. Ovde je još uvek kilometarska kolona. Ovim putem apelujemo na sve građane koji su hteli ovim putem sada da prođu, da to ne čine, jer je saobraćaj trenutno ovde zaustavljen. Kao što možete videti, iza mene se nalazi lice mesta I porodice, kao I prijatelji, su se skupili ovde I velika je gužva. Građani, kao I svi oni koji su čuli za ovaj nesrećan slučaj koji se dogodio, došli su na lice mesta. Još jednom apelujemo na sve građane koji su nameravali da prođu ovim putem, da to ne čine jer su kolone još uvek ogromne. Sa lica mesta Emir Ličina, više informacija kasnije. Poštovani gledalci, kao što možete videti, nalazimo se na licu mesta. Koleginica Ajša se nalazi ispred opšte bolnice u Novom Pazaru, gde se takođe okupio veliki broj građana kako bi čuli šta se desilo večeras u Lukarima nedaleko od Novog Pazara.